Znači jedna maksimalno pozitivna atmosfera koja vlada, ljudi se druže, to su prijateljstva koje traju na večito. To znam, ja sam rekao da je jedino zbog čega žalim to što sam, nešto sam igrao košarku, nego što nisam igrao i u folkloru, ali dobro, šta da se radi. Ja sada ne govoram Višeslava, pošto je on, ako to niste znali, član naše folklorne grupe, da njega zameni. A vi morate da mi pomognete malo da ga to uvedete.